Kad se jako nepravda dođe do guše, previje tabak pa se žali sudu. Bilo nekad. Danas zove medije u pomoć da u dnevniku prozove one za koje misli da neće da mu reše problem. Tako i sa Brđancima. Član opštinskog veća zadužen za infrastrukturu, Desimir Jovanović, nedavno ih je prozvao što nisu rešili imovinske odnose, jer bez toga vodoprivredno preduzeće Zapadna Morava iz Kraljeva ne može da odradi elaborat sanacije korita reke u kriznom delu. A oni mu odgovaraju, nismo i nećemo. Nećemo da potpišemo iz razloga, nismo dobili nikakvo obaveštenje zbog čega dolaze oni uopšte ovde. Kad smo mi sve zahteve poslali, imamo spisak 24 domaćinstva koje su potpisali, koje se graniče sa rečnim koritom. I sad, vi znate, ja sam i prošli put izjavio da smo mi dali svaki od nas sa leve strane Despotovice, dali smo po ar placa i nasuli bedem. I sad treba ponovo da dajemo saglasnost neku, ne znam zašta, niko nam nije ni objasnio, ni zašta, ni kako. Nemamo svrhe uopšte da dajemo više, znači treba još da pomeramo granicu neku, a ne znam zbog čega, ova se strana ne pominje koja je sporna. Brđanci kažu da su dali po ar placa kada je posle prošlih poplava sanirano korito. Plaše se da će i ovoga puta korito biti očišćeno na njihovu štetu i upiru prstom na komšije preko reke. Pošto se samo traži da mi potpišemo koji smo oštećeni, slažem se, potpisat ćemo mi, ali neka da vidimo gde je spisak s ove strane. Zašto oni to izbjegavaju? Mi znamo šta je u pitanju, znamo. Nećemo javno reći, doće vreme kad ćemo to javno reći. Šta je u pitanju? Pa u pitanju da se štite nečiji interesi, to vam ja garantujem. Čije interese štiti i kojih štiti, Todosijević ne otkriva. A interesi svih valjda bi trebalo da budu da se korito reke očisti i tako spreči svako eventualno plavljenje Despotovice u ovom delu. Jer vazda je bilo bolje sprečiti nego lečiti.